Matori, gde nas vodiš ovo? Za Tuzlu. Idemo za Tuzlu, a? Idemo Đoleta da vidim. Da je Đole živi u Tuzli? E, da, da. Stari Tuzla. Ne, ovo postala opasna bajkerka sad. Nije, pa kada se nagora mala jedranska magistrala. Ja sam njega pitao gde nas vodi, ali ne znam da si ti glavni. Gde idemo, Mila? Idemo ka Bosni. Spala sam u Tuzlu. Kako ja znam? Ja sam rekao da je ne šepućiš. Dobro, ne reče Tunis. Dobro, dobro. Ne bi bilo baš. Mali očika. Kako ste? Šta je dobar za kampovanje? Baš. Za opravu. Ali vas sam predliđen i kao sam. Ovako. Napušen čist kao ruža sa suncem u očima vozio sam prema gradu 120 na sat Vidio sam kako mašeš i oduzeo gaš Ušla si u moja kola i svezala pojas A na radio je bila ljubavna pjesma Tvoja ruka na tvom ramenu Tamo na cesti je ostalo srce Na vrućem asfaltu Na radio je bila ljubavna pjesma Tvoja ruka na tvom ramenu Tamo na cesti je ostao se Ne znam, moja je to žena na brzaka Znači možemo da dobijemo doručak Kuplja E, hvala E, bravo, puno ti hvala Puno ti hvala Eto, vidimo se, hvala ti, čao Ne, lako Snima tu sve. Ne živa se. Ja, onda pa vam se spodnje zavuka. A naš kovala?
ti kažem, raduj se, ne znam kad i ne znam gdje, ići ćemo istom stranom ulice. Vjeruj mi dušo, srećemo se u svijetu tajni. Mi nismo sami. A nikog nema tko je tvoj i ova zemlja se ne zove dom. U tvome oku je dragi kamen ili to suzu čuvaš za mene, a ja sam samo snoviđenje koje ti kaže raduj. Ne znam kad i ne znam gdje, ići ćemo istom stranom ulice. Vjeruj mi dušo, srećemo se tu tajnim. Mi nismo sami. Ste. Da se zna, ovo je puš pauza. Viš koliko imamo, druže, do... Još tačno sto. Koliko ima? 100 kilometara. Viš koliko imamo do granice? Eto, mora pogledati. Nema ja, još puno. Žena smo tamo mašili ovamo kad smo išli za Bajinu Bašu. Nema možda iz 20 km. Dobre, dobre. Još 2 sata. Što me pecaju oči. Aha. Skipo noge da tmarimo. Pauza, pauza. Ja nije zbog mene, ja to zbog nje, ali hajde da zapale cigara, ne pušim, ja sam sportski tip. Ja sam nekad igrao rukomet. Što se nasmije? Ne veljati? Kako, ne viš, stajemo na 100 km. Ženo, vratil mi ti upaljač. Opet, daj. Opet. Što kaže muzo, stajemo, vidiš, stajemo na 100 km. Moramo. Slušali, mnogo stajemo. Oni su... Halo, srce, gdje si?
39,2 km sam prešao sa rezervarom. To nikad u životu nisam doživao. Uvijek bi ga punio na 200, kad dođem tu do 280 km kao plafon. Na koju foru, ja ne znam. Ali to je tako. Koliko se sipao goriva mu zapravo? Goriva sipao 16,5 litara. On ti baš malo tuši. Da. Malko pije, što ti po. Dobro, dobro. Ali 1800 kubika. Restoran baš čaršije. Nalazimo se u centru Živinica. To jeste blizu Tuzle gradića. Ništa ne radi. 10 sati, a da ništa ne radi. Ni restorani ne radi. A možda i to bolje. Ljudi odu kući malo ranije, pa su spremni na posao. Odmor. Evo muzo je nešto našao. Grad. Mrtko. Evo. Mislim ima po neko tu tak prođe, ali da nešto radi, ne radi ništa. Ovdje po komiku, povlačimo ono što smo rekli da nema ništa, da ništa ne radi. Ima, radi. Ima naroda. A šta je rekao?
Ali ovdje nema ništa, samo da se... Ja nisam gladan. Pa vi ne moram. Ne znam, stvarno. Ćemo da idemo. Eno, ima. Eno ga, muki. Hvala, evo odmah do nas. E, hvala. Ovamo sam uživa. A ovdje ćemo kao? Ženski je. Njema je žena bila bosanka prva. Čokolada. Jel' da? Evo ti ovdje mu zove. A ga što ste raši? Kom pomenu da mu je žena bila bosanka? Evo tu i ovamo vas da ima. Ja stali da ih razprijevaju. Nema ništa. Ga sad ima ništa. Evo su, šta imate? Imam mali meni, idem tamo. Ima, evo. Sednut ćemo mi tamo, sad. Mi tamo. Mi nismo gladni, ni malo. Da, a dobro pamflet, ja ću te dobar pamflet. Da vidim koje oni stavio meni. Da vidim. Ja nisam vrata. Ja ne volim meni. Da? Možda nije, možda neki sos. Ne, nismo, nismo. Sada gladna, pa se brige. A dela kako ću u njegov da jedemo? Enko! Niste dobar pamflet. Da. Čim si stavimo je nešto, nema hanje. Ne sa ko, bravo. Slušaj, ti meni niviše haješ ovdje, svi ja. A, muzu samo čubata, ti si uvrlo. Ovako je to. Da vidim, podigni muzu, da vidim kako je. Može i ovdje. Oda malo. Hoćete pomprit, nećete, jel? Nećete. Da ti kažem, kod nas ti tri će vapat. Jedan. Ozmiš ti ovdje? Kaki si probu. Dobro. Stani probaj prvo, brate. A da vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Šalim se, preporučili su nas, po preporuci smo došli. Šta si ti rekao? Kako? Evo, kad ja nešto izaberem, alma se, nema mi direk pomfrit, nema mi direk. Neću ti dirat, možda evo ti kod mene uzmi slobodno. Ja nisam stipsa kava koja. Je li tako? E, ko će ovo da jede ga, kako se lijepo servirali. E, ne nadal. Da, hoće što? Da, mi je malo prčinci, jer će ovako samo da probam. Ali i tu lepinju. Samo malo, malo je delo, malo. I par će luka rukom mi sad. Vidi, vidi, mnogo, mnogo je to. Dosta je. Mnogo je. Koga je? Kuku. Šta kuku? A? Koga ju je? Koga ti koje bolje? Znaš li njih? Ja. Znaš? Kako si? Kvi? Definitivno naši. Jeste. Možda ti mi nešto nisi gladan, čim tako radiš? Bate, ne da sam gladan, ja režim. Pa ja. A vidi Lenka za malo napadi čoveka tamo, štidiš tu, štidiš tu. Cijelo vreme je bio gladan i psovao navigaciju. Ženu. Mi da pojedemo ovo pa ćemo prići, nešto sumo za puš ima, ne? Ja, jel? Sad keće. Mogao. Lenko, ne snima.